Dobro jutro. Minus šest jutro. Jučer minus devet. Pravo hladno. Da vam budem iskren, puno nisam ni radio, osim ložio vatru i pokušavao da držim odleđenu vodu za životinje. Idem na brzinu vatru da naložim, pa ću vam se javiti. Jutro su od hladnoće i ova jedna boca pukla. Ništa, moram jutro zečevima prvo da odledim ovo sve, pa da imaju šta pit, jer nije dobro. Ne znam ni kad, dokad im je voda bila nezaleđena sinoć. Što se tiče ploče, evo, još jedan dio je ostao da se stavi armatura i geotekstil i onda je gotovo. Kupio sam još ove pur pjene, pa idem zatvarat rupe. Malo je toplije ovdje unutra nego vani. Imam dosta planova za vani koje bi mogao sad raditi suhoje, ali mi je prehladno, ljudi. Ne izlazi mi se nikako van. Evo nam pada i snijeg. Baš nam je pravo zapada snijeg. Kokama sam kupio malo nekih vitamina i to, i guskama za hranu ubacit, pa sam im ubacio. Mislim da dobijamo više jaja sada. Dobio sam između 4 i 5, sad dobijam između 6 i 8 svaki dan, tako da mislim da pomaže. Sad imamo previše jaja, moram podijeliti. Ali dobar problem, bolje nego da nam fali. Plan je bio da krenem jutro s ono tamo malčirati, ali vidite snijega, malo ću uživati u snijegu i mrznuti se, pa ćemo vidjeti hoću malčirati ili ne danas. Jutros mi kažu vamo gdje je betonara, ona je nekih 20 km od nas, 15-20 km, minus 20 im je jučer bilo, betonara im se smrzla. Danas je odleđavaju da mogu nastaviti raditi. Spremni smo za beton. Mislim da sutra ide beton i onda je ploča, hvala Bogu, gotova. Najgori posao je gotov. I kad završimo ovu ploču, malo ću stati sa gradnjom. Da se odmorim, dosta mi je bilo. Evo ga, ipak sam nešto malo uspio izmalčati. Ima još malo dana, možda neki pola sata, pa idem još malo malčati, a sutra radimo ploču. Sutra u 10, pola 11 dolazi beton da završimo ploču.
jedva sam i, to, i taj dio dočekao. Dosta mi je za nas, malo sam se ugrio. Evo sad će mrak, treba zatvarat životinje, a i sutra stavljamo beton. Nakon sutra mali odmor. Da vam prvo, da budem iskren, a želim se malo više zabaviti sa ovim svojim imanjem, a kuća mi je došla kao posao u stvar. Svaki dan sam tu, prvi ujutro, zadnji idem. A nismo radi toga ovdje doseli, ali dobro. Dok se kuća ne sagradi, tako će biti, ali sada želim mali odmor. A ploča je završena, znači ide zidanje. Najgori dio je gotov, tako da mogu si priuštiti mali odmor. Sad koliko će biti to? 2 dana, 3 dana, 7, nemam pojma, nije bitno. Ali želim se skoncentrirati sa ovim drugim malo promjene, jel tako? Zato sam i došao ovdje, radi promjene, ne da samo radim. Ili ne samo da radim, da mi izgleda kao posao, nego da malo i uživam u radu. Da li se moglo drugačije napraviti, bolje, brže? Naravno da je. Da li se sve uradilo kako sam ja htio? Na kraju jeste. Kako smo došli do tog cilja, nije bilo 100% kako bi ja napravio, ali nije bitno. Mora malo biti kompromisa, tako da malo sa građevinskom firmom, malo ja. Uglavnom, na kraju je ispalo ono što sam ja htio. Put do cilja nije bio kako sam ja htio, možda je mogu biti malo brži kako sam ja htio, malo, hajde recimo, kvalitetnije odrađen, ali to je to. Hvala svima na gledanju, pa vidimo se sutra, saljevamo ploču. Ćao.